Učesnica zadruge 6 Anđela Đuričić otkrila je da li se čula sa bivšim dečkom Zvezdanom Slavnićem posle njihovog raskida, kao i da li bi ugostila njegovu nekadašnju partnerku Anu Ćurčić u svojoj emisiji, a spomenula je i kupovinu nekretnine u srpskoj prestonici. Anđela je otkrila da Anu nikada ne bi pozvala osim ako nekada ne bude osjetila potrebu da obave razgovor kao žena sa ženom. Zbog ovoga su mnogi pomislili da će doći do suočavanja ove dve ljute rivalke. Nas dve nikada nismo funkcionisale, nikada nismo imale ni razgovor, samo rasprave i na tome bih se zadržala. Onog trenutka kada sam napustila kuću, prestala sam da je komentarišem. Ona bi meni mogla da se izvini za sve laži koje mi je izgovorila. Ne bih je nikada pozvala u emisiju zbog rejtinga. Ništa ne bih uradila zbog rejtinga, pogotovo sad kad sama vodim emisiju. Pozvala bih je samo kada bih osjetila potrebu kao žena sa ženom, a sa osobom koja je toliko spremna da laže zarad viših ciljeva, nikada ne bih razgovarala. Sad tek vidim koliko sam bila blaga, rekla je Anđela.